Samo žene rade, muž je ne. Muž je ne rade, sam ide koje kude oča, žene rade sve to. Zemlju kopu, pa u džakove na turu, pucedila se u vržu, pa donesu zemlju, pa onda isipu, pa s vodu, pa da se gazi. Po 5 puta 6 mora se gazi i da se prebacuje. Sve jedno da drugo, slo, patus, matiku, nije važno sklo. I posle kad se sve to lepo ugazi, onda se deli sve na krugove, na krugove, na krugove i praje se trepnje. Sve se tako kako te što sam pravila, sve prvo razgaziš i izmažeš, pa sve upodizaš, te upraviš rubove ti lepo. Na kraj kad bude da se završi sve, samo uturiš krs. Da bude krs na svet i to ti je najviše na te trepnje, rabota. Klčina se turu, nekako što kaže da se turu te kozine, mi samo klčina turamo, ništa drugo. I tako mi, kad bude i suši se, mesimo pogaču, mesimo kiseleb i sa svršnik može se poklopi. Hrana da je upečena pogača, ta ona kriva trepnja. I tako je to. Papa, ja naučit čim to, znaš, A ono trepnjata je legla nekako kamim... pa kriva pa da ide na djeti stoke osnovno, ja pa... Potrebno je trepulja da ima, da se napravi trepulja od blato i stavlja se voda i kučina i gazi se i to se osuši i posle može se pravi hleb u tu trepulju. To sam naučila od moje bake i od baba Vere, moje sestre. A potrebno je brašno, kvasac i voda da bi se umesilo testo i za pola sata gotovo pogača. Može sreće sad, jel? A mi Marko, ajde vi slobodno. Od 2009. redovno dolazim u Gostušu, radim istraživanje izrada crepulja, tradicionalna izrada ženskih crepulja, koja je izuzetno interesantna za moje etnoarheološka istraživanja, jer je način na koji su žene do skora ovde pravile crepulje, kad kažem ovde ne mislim samo na Gostušu, nego na celu Staru planinu, veoma arhaičan i možemo gotovo sa sigurnošću reći da se nije menjao poslednjih 7000 godina, jer najstarije crepulje koje poznajemo potiču još iz neolita. Nažalost, ovaj način rada je zaboravljen, crepulja još uvek ima, ali je jako malo žena koje još uvek znaju kako se one prave. Mi sada radimo na tome da se to održi, da se nastavi, da mlađe žene nauče kako se to radi i da izrada crepulja ženskih na Staroj planini uđe u Nacionalni registar nematerijalnog kulturnog nasleđa kao još jedan bitan element.
Pa specifično je to što se za izradu ženskih crepulja ne koristi čak ni bilo kakav alat. One to rade isključivo rukama. Nema ni alata, nema ni bilo kakve mehaničke sprave, a druga specifičnost je što je izrada crepulja za žene ovde bio deo svakodnevnog, odnosno ne baš svakodnevnog, naravno jednogodišnje su se izrađivale, ali deo posla kao što je pletenje čarapa, kao što je tkanje bilo, kao što je spremanje zimnice, isto tako su se jednogodišnje izrađivale crepulje, isključivo za domaću upotrebu. One se nisu prodavale, koristili su se samo u domaćinstvu iz kog su žene koje su ga pravile. One su se inače udruživale u okviru familije ili komšinice, od grupe, od 3, 5, 7, taj broj uvek bio neparan, jako mnogo običaja i tabua je vezan za izradu crepulja tih ženskih ovde na Staroj planini, kažem, mada su se one i šire izrađivale, ali ovde su se nekako najduže održali i ovde možemo da revitalizujemo taj način rada, jer ta znanja i umeća zaista ne treba zaboraviti, ne treba izgubiti, treba ih sačuvati za budućnost.